Kada čujete da neko ima 7 godina karijere iza sebe, pomislite da je reč o pevaču koji ima već 2 snimljena albuma, spotove, koncerte. Međutim, na našoj muzičkoj sceni stvari funkcionišu malo drugačije. Pa Rade Davidović, poznati kao Erindi, nakon 7 godina, tek sada snima svoj prvi spot. Na snimanju spota je bilo jako lepo i zanimljivo. Snimali smo 3 dana i osjetila se jako pozitivna energija na tom snimanju, što će se verovatno i videti na samom spotu. Ovoj pesmu sam pisao ja, to je tekst sam pisao ja, aranžman je radio Srđan Moby Dick, muziku je radio Marko Drežnjak, a iza svega toga stoji Kristal, modna agencija i Kristal produkcija. Muzika koju on stvara sve je popularnija među mladim ljudima u Srbiji. A evo i kako je on definiše. To je pop muzika. Znači, sad radim neki čvršći zvuk popa, modernije se to zove elektropop. Mnogi mediji, mnogi društvene mreže polemišu o tome da li sam ja reper, da li sam R&B izvođač. Ali evo sad ja kažem ne, ja sam pop izvođač i bavim se pop muzikom. Pesma koju mi je zarobio srca svih devojčica je Princesa, koja danas ima preko 2 miliona pregleda na YouTube. Od tada ga bije glas Zavodnika i Srcelomca. Ne smeta mi što me oslovljavaju kao seks simbol, ali naravno bitno mi je da nije to jedino što se njima sviđa kod mene. Znači, bitno mi je da se njima sviđa i ono što ja radim, i moja muzika, i moj glas, a ne samo stav. Erindi ekskluzivno za Milice na kvadrat otkriva da do kraja godine planira da snimi svoj album Prvenac u izdanju City Recordsa.